Председателька координації Анна Томанова-Маканова говорила, що бар значне сотрудництво Міністерства правди і національних совітах на виробку акційного плана за національні меншини за поглав'я 23 і же предлог зробені. Ovde, kao što vidite, nisu samo četiri oblasti kojima se nacionalni saveti u svom radu angažuju, gde rade i gde imaju zakonska ovlaštenja, već tu imate i odredbe ili ti elemente u kojima, s kojima smo se mi prvi put susreli, kao što je demokratska participacija manjina u vlasti na svim nivoima, pa da se bavimo ekonomskim položajem, pa da se bavimo međuregionalnom saradnjom. Predlog akcijnog plana bul na sajtu Ministerstva lokalne samoupravi od 3. decembra prošlog roku, a po 23. decembar tirvala javna rasprava. Mislim da smo mi uspeli u velikoj meri da u ovom akcionom planu za ostvarivanje prava nacionalnih manjina implementiramo, ne mogu reći želje, ali mislim da veliku većinu stvari. Jer u suštini kad se donosi jedan akcioni plan, kad se donosi neki zakon ili nešto, vi imate uvek, prinuđeni ste na određene kompromise. Srbija koncom prošlog roka otvorila dva prehvarjatski poglavlja s Briselom, a planovane že bi u peršej polovki toho roku počali prehvarki i o poglavlju 23, kotre hutori o panovanju prava i o ljudskih pravoh, i za kotre fahovci viznačuju že je jedno z najčešćih poglavljoh.